porukama koje mi šaljete se vrlo često postavlja jedno pitanje. Kako urediti kuhinju? Zato danas pričamo upravo o tome. Kako urediti kuhinju kao jedan od pet faktora unutrašnjeg uređenja po Feng Shui-u i kako i gde treba postaviti špore. Za one koji ne znaju, ja sam Jelena Dijanovska, doktor umetnosti, energetičar, feng shui praktičar, bazi konsultant i generalno metafizičar. Čuli ste sigurno da ovo valja, da ono ne valja, priča se svašta, a verujte mi, stvari su veoma jednostavne. Prvo i osnovno što trebate da znate, naročito u ovo neko novije doba, je da postoje takozvana mokra i suva kuhinja. Suva kuhinja je onaj deo kuhinje koji se često spaja sa trpezarijom i dnevnim boravkom i u kojem vi pripremate neke snekove, neke kratke i lagane obroke, a mokra kuhinja je zapravo onaj deo u koji vi odlažete prljave sudove, sve ono što zapravo ne želite da se vidi. U samoj kuhinji je najbitnije gde se nalazi vaš špore. Kuhinja predstavlja vaše zdravlje, a pozicija šporeta i sama orijentacija šporeta su veoma bitne. Ono što trebate da znate je da šporet ne treba postavljati na severozapad. Takođe je bitno da znate da se elementi u samoj kuhinji dele na elemente koji greju i hlade, odnosno dele se na pripadnike elementu vode i elementu vatre. Šporet je pripadnik elementa vatre i veoma je bitno voditi računa da se on ne nađe pored, naspram ili u liniji sa nekim od vaših aparata koji su u elementu vode. Drugim rečima, veoma je važno da šporet ne bude odmah pored sudopere, na primer, ili pored mašine za pranje sudova. Isto tako je važno da se ne nalazi naspram nje. Ako imate ovakav slučaj, pokušajte da razmestite, da napravite neki drugi raspored i da ih udaljite makar jednom radnom površinom. Ako to nije moguće, onda postavite neko začinsko bilje ili bilo šta u elementu drveta, što će premostiti taj, da kažemo, jaz između ove dve energije koje su zapravo u sukobu. Zašto je bitno da ovo uradite? Zato što se smatra da ova vrsta sukoba predstavlja problem i svađe između partnera koji žive u ovakvom prostoru. U krajnjem slučaju probajte pa ćete vidjeti i sami kakve su refleksije u vašem životu. Za one koji često jedu van kuće ili poručuju hranu, sama kuhinja u stvari nije toliko bitna jer vi sve ove stvari pokrećete tek onda kada kuhinju koristite često i redovno. Tako da, eto, možemo da kažemo da ovo dobra vest za one koji jedu van kući. Kao i u svim drugim delovima doma, veoma je bitno da kuhinju održavate čistom i urednom. Veoma je bitno da nakon što pripremite hranu, stvari vratite na svoje mesto. Veoma je bitno da budete raspoloženi i da vaše misli budu pozitivne u momentu kada pripremate hranu, jer vi zapravo prenosite tu svoju energiju na samu hranu, to se zove hado, tako da vodite računa, volite sebe i uvek obezbedite sebi dobar hado. Ako vam se dopao ovaj kratak video, kliknite subscribe ili prijavi se dugme kako biste prvi bili obavešteni kada budem pustila naredni video. Vidimo se u sledećem videu.